Nabavljena su dva kamiona koje će javno preduzeće Komunalac koristiti za prikupljanje otpada u procesu primarne separacije. To je prvi korak u sprovođenju projekta usmerenog na što bolje upravljanje otpadom, da se što manje odlaže, a što više ponovo upotrebi. To je samo jedan deo opreme, uskoro treba da stigne još jedan kamion, 11.000 kanti, 200 kontejnera i mi se nadamo, ili su bar takve obećanja, da bi to trebalo u nekih 30 dana da se sve završi i onda ide naš deo posla da svakom domaćinstvu podelimo kantu, da potpišemo ugovore, da podelimo neko uputstvo kako treba rukovati sa otpadom. Ja se zahvaljujem donatoru, švedskoj vladi i Evropskoj uniji. Kao što vidite, dva moderna kamiona marke Ford. Svaki od ovih kamiona vredi oko 120.000 eura. Cilj je da za godinu dana bar 50% onoga što sada bacamo preradom dobije novu upotrebnu vrednost. Ovi kamioni treba da sakupljaju taj suvi otpad. Posle toga ti kamioni idu na regionalnu deponiju i idu u postrojenje za sekundarnu separaciju. Mogu onako zvanično i nezvanično da kažem da je postrojenje za sekundarnu separaciju već proradilo. Očekujemo ministarku da dođe i da to zajedno posetimo, a cilj je bolje upravljanje otpadom integralno, dakle na svim nivoima, što je moguće manje otpada da se deponuje na samoj deponiji, a što je moguće više otpada da se prerađuje i ide u sekundarnu sirovinu, odnosno da iz njega imamo neku ekonomsku dobit. Sledeći nivo jeste kompostana, da ne deponujemo biorazgradivi otpad, nego da od njega pravimo đubrivo. Projekat primarne separacije otpada vredan je više od 1.000.000 evra. Najveći deo toga, 80 i nešto više posto, daje donator švedska vlada. Jedan deo, nekde oko 85 ili 90 hiljada eura je učešće lokalne samouprave i negde naših 15 miliona dinara za novu radnu snagu, za dodatnu opremu. Punim kapacitetom projekat bi trebalo da bude realizovan tokom leta, odnosno da do tada budu obuhvaćena sva domaćinstva na teritoriji grada.